sulla messa. Reka koja teče. I sad znajte gde ide. Mogu da vas pitam? Ovo je sad od ove kiše sve, a? Ova voda, to je uvek tako. Pa uvek, uvek čim padne kiša, uvek je tako. Sve je podignuto na gore asfalta. Na gore sve asfalta podignuto. Gde? Na, od tuva na gore. Savora piše, na gore. Pa malo pre ne išlo koje je bilo tamo poplava. Gde? Da su udavi čovek, eno tamo. E, kod onije ljudi otiđu iz druga kuća. Za pola metra se ne ulezu. Poplava. Za pola metra toliko, tam smo i ona kuća moja. Ali na odgore, kaže, sve podiglo. Ne znam. A što? Nisam išla po ovoj pođu. Ja rekao, pola. Evo, to je sad nanalo sve ovaj pjesak. Šefe, poplava. A? Molim? Šta mi kažeš? Kažem poplava. Pa malo, ovaj voda nije vam baš, kako treba. Vodi kanal. Pa što ne otječe u kanal?
Kanal, koji kanal? Seven.